Dođi, Lea, dođi. Dođi, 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 dođi. Pusti, pusti. Dođi. Dođi, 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 Evo kako ja levu maram da, da bi malo dobila kondicije. Dođi, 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 dođi. Pusti, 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 pusti. Pusti, Lea. Pusti. Pusti. Čekaj. Evo, kako nije. Evo, gotovo. Nešto je zainteresiralo drugo. Momentalno. Ups, ne, to tako se baca tko. Dođi, dođi. Dođi. Dođi, Lea, dođi. Ma. Dođi. Dođi, dođi, dođi. Dođi. Pusti, pusti. Pusti. Bravo, bravo, bravo. Pusti, moraš slušat. Jezik. Okej, okay. Susi. Dosta. Evo, vidim se sako. Pusti, pusti. Bravo. Dođi, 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 dođi. Pusti, pusti. Dođi. Dođi. Dođi, dođi, dođi. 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 Pusti, pusti.